sata maltretirala je i tražila pare. Nakon smrti Marine Tucaković, procurila tajna o poznatoj pevačici poslednjih desetak godina pred smrt Marina Tucaković, navodno je prošla kroz pakao. Naime, jedna pevačica pravila joj je haos, maltretirala je, ucenjivala, htela da joj izvuče pare. Prema pisanjima skandala sve je počelo 2010. ili 2011. godine kada je ta pevačica došla kod Marine da joj uradi pesme za CD i za to joj platila desetak hiljada evra. Međutim, album kod publike nije prošao kako je ona zamislila i zbog toga je i nastao haos. Pošto nije imala uspeha sa novim albumom, ta pevačica je najpre pozvala Marinu i tražila joj da joj vrati sve pare, započinje izvor skandala. I dodaje, žalila se da su pesme katastrofa, da se ne vrte ni na radiju, a o nastupima nema ni govora. Za sve je krivila Marinu kao da je ona žena mogla uvek da garantuje da će sve što napiše da bude bomba. Siktala je, dala sam ti pare unapred, na šta ovo lici? Videćeš ti svog boga, uništicu te, prepricava izvori dodaje, Marina nije znala šta da radi i kako da je se otarasi, a opet nikom nije htela ni da se požali. Uvek je saslušala tu pevačicu i obećala joj da će joj odraditi dve ili tri pesme gratis, samo da je skine sa grbace. I tako je i bilo, ubrzo joj je poklonila dve pesme koje su zaista bile dobre i dobro su prošle, međutim, ta pevačica nikad nije postala zvezda. Znaju mnogi za nju, ali njena karijera nije ništa specijalno, završava izvor.